možemo da kažemo da je ova prethodna godina bila godina izazova koja je za nama, ali da smo uradili puno toga na što smo ponosni. Šta je ono što je najznačajnije što smo uradili? To je konstituisanje svih organa akademije, stručnih organa, organa upravljanja, organa poslovođenja. Doneli smo veliki broj zakonskih pravilnika, akata, pravna regulativa je završena. Radili smo na akreditaciji akademije, dobili smo dozvolu za rad, uspeli smo da dobijemo akreditaciju novih studijskih programa, učestvovali smo na međunarodnim i domaćim projektima i ono što je možda i najvažnije, to je da je nastavni proces u ovim specijalnim uslovima tekao regularno.